Opština Pirot je prva se javila za pomoć kada je u pitanju skener, drugi se čekaju. Znate kako, postoje neke tu i zakonske procedure koje otežavaju u ovom trenutku pomoć bolnicama od strane lokalne samouprave, s obzirom da su lokalne samouprave osnivači domova zdravlja i da imamo nadležnost da finansiramo samo domove zdravlja, ali ja se nadam da ćemo naći način da preko projekata namenjene deci pre svega i dalje nastavimo da podržavamo pre svega osavremenjavanje aparatima koji su potrebni u bolnici. To ćemo vjerojatno učiniti u 2014. godini, mada kažem, postoje neke zakonske prepreke, nadam se da ćemo ih otkloniti. Projekat Baby Boom je završen, on je finansiran iz programa prekogranične saradnje. Ukoliko u novom konkursu prekogranične saradnje bude bilo šansi da konkurišemo sa sličnim projektima koji se odnose na porast nataliteta, na nabavku neke opreme, na upošljavanje novih doktora, sigurno ćemo to konkurisati. U ovom trenutku Baby Boom je završen i, kažem, čeka se eventualno novi program prekogranične saradnje.